Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci. Regionalna deponija Pirot nastavlja sa realizacijom svojih projekata. Jedna od novina jeste i projekat za izgradnju kompostane. Očekuje se da do kraja godine bude dobijena upotrebna dozvola. Šta će izgradnja kompostane značiti za ovo javno preduzeće? Pitam Nebojšu Ivanova, direktora regionalne deponije Pirot. Direktore, šta će izgradnja kompostane doprineti u radu vašeg preduzeća? Pozdrav vama i pozdrav vašim gledalcima i hvala vam što ste mi omogućili da iznesem par rečenica i par elemenata koji se tiču buduće izgradnje kompostane. Svedoci ste da smo prošle nedelje imali mogućnost da projektant prezentuje građevinski tehnički projekat za građevinsku dozvolu, da nas upozna sa tehničkim karakteristikama. Mi smo imali priliku da svi koji su bili prisutni postave određeni broj pitanja, sugestija kako i na koji način da taj projekat bude završen što kvalitetnije. Što se tiče projektno-tehničke dokumentacije, očekujemo da do kraja ovog meseca oktobra bude gotova projektno-tehnička dokumentacija i shodno zakonu izgradnje i planiranju da ishodujemo rešenje o izgradnji, to je građevinsku dozvolu. Tehnička kontrola je u toku, sve te dileme ili primedbe se otklanju, tako da negde do između 15. i 20. novembra očekujemo da imamo građevinsku dozvolu. Šta to znači? Znači da već početkom decembra za idući investicioni ciklus, da li je 21., 22., 23., imat ćemo mogućnost da mi kao regionalna deponija, grad Pirot, jer grad Pirot sprovodi tu politiku, a mi kao deponija realizujemo tu politiku, da apliciramo za obezbeđenje sredstava za izgradnju kompostane. Projektantska vrednost za izgradnju kompostane je negde oko 330 do 340 miliona dinara, značajna suma koja treba da bude izdvojena za izgradnju kompostane i ta suma može da bude obezbeđena jedino najvećim delom preko IPA fondova, preko donacija Evropske komisije i značajna sredstva, pretpostavljamo, treba da obezbedi Ministarstvo zaštite životne sredine. Na ovaj način, kada govorimo o izgradnji kompostane, ona zapravo znači da će se biorazgradivi otpad prerađivati i dobijat će se potpuno nov proizvod i ta novina u radu vašeg preduzeća vodi ka tome da vi postanete jedan regionalni centar za upravljanje otpadom. Sami ste bili svedoci da takav projekat kompostane je trenutno danas jedinstven projekat koji se radi u Srbiji. I izgradnjom kompostane i kompostiranjem biorazgradivog otpada koji učestvuje negde oko 45 do 48% u ukupnoj količini odloženog komunalnog otpada, dovešće da proizvodimo kompost, kvalitetno đubrivo koje može da se plasira na tržište, dobit ćemo drugi efekt da smanjimo izdvajanje gasova, efekta staklene bašte, na taj način smanjimo ukupnu količinu, učestvujemo o očuvanju životne sredine i vazduha i treći efekat, smanjit ćemo količinu odloženog otpada na ćeliju deponije i produžiti vek trajanja ćelije deponije. Revolucionan projekat, projekat koji na neki novi način nameće da u budućnosti upravljamo komunalnim otpadom. Nadam se da takav projekat naiđe na podršku i Ministarstva zaštite životne sredine, Evropske komisije, predstavnika delegacije Evropske komisije u Beogradu i građani Pirota treba da se ponose što smo mi među prvima koji kandidujemo takav projekat za izgradnju koji donosi novi način upravljanja otpadom na teritoriji grada Pirota. Dakle, ovo je i korak ka boljoj životnoj sredini i još jedan korak u očuvanju životne sredine. Ono što se očekuje u vašem preduzeću i radite na tome jeste i sistem, odnosno linija za sekundarnu separaciju otpada. Dokle se stiglo sa tim? Pa mi smo prošle godine završili prvu fazu izgradnje hale za liniju za sekundarnu separaciju. Ove godine, pre mesec i po dana, mesec dana, smo dobili sredstvo od Ministarstva zaštite životne sredine 24 miliona. Naš sredstvo angažujemo 4 miliona i 800. U narednih mesec dana bit će raspisana javna nabavka i tim sredstvima završava se značajni deo koji se tiče završetka hale neophodne infrastrukture. Ostaje nabavka opreme i neophodne mehanizacije. U toku razgovora koji sam ja imao sa predstavnicima Ministarstva zaštite životne sredine, predstavnici Ministarstva zaštite životne sredine pripremaju program finansiranja određenih projekta za 2021. godinu i taj projekat je ušao u finalnu fazu obezbeđenja značajnih sredstava, nekde oko 100 i kusur miliona dinara za završetak tog projekta. Tako da definitivno očekujemo taj projekat sledeće godine bude završen i da imamo izgrađenu halu za liniju za sekundarnu separaciju i instaliranu opremu za sekundarnu separaciju. U toku ove godine trebalo da se instalira i
primarna selekcija, da počne da funkcioniše primarna selekcija, sredstva su obezbenjena. Ja više puta napominjem, Pirotski okrug je dobio 1.400.000 € za primarnu selekciju, sledeće godine definitivno ide i primarna selekcija, tako da 21. godin, krajem 21. godine za nas, za grad Pirot, bit će, da kažem, uslovno rečeno revolucionarno, imat ćemo primarnu selekciju, imat ćemo sekundarnu separaciju i na taj način uvešćemo nov sistem upravljanja komunalnim otpadom koji smanjuje količinu odloženog otpada na deponju, koje povećava odvojene reciklate koji imaju svoj benefit na tržište i koja u krajnjem efektu čini da životna sredina i bezbednost ljudi u gradu Pirotu bude povećena i stvara novi imidž, mapira grad Pirot kao sredinu koja zna kako i na koji način da postane ekološki grad ne samo u Srbiji nego i na karti Evrope. Sada ste pomenuli to odlaganje otpada i čini se da se svi još uvek navikavamo da razvrstavamo otpad kada ga odlažemo. Prilog tome jeste i akcija koju ste pokrenuli ovog leta, to je Reciklirajmo za Pirot i traje već nekoliko meseci. Kada smo razgovarali poslednji put, jedan od rezultata bio je da je oko 70 žičanih kontejnera trenutno u gradu. Kakvi su poslednji rezultati ove akcije? Pa ja uvek kažem da građani Pirota nisu manje nekulturni nego građani Nürnberga ili Mihena, samo treba da obezbedimo infrastrukturu. Ta akcija i taj projekat Reciklirajmo za Pirot, koji u prvoj fazi ima odlaganje, posebno odvajanje PET ambalaža ili narodski rečeno plastičnih flaša, koji se pokazao vrlo efektan. Negde oko 210 starih kontejnera smo imali koji su nabavljeni pre 10 ili 15 godina. Mi smo uspeli na današnji dan da repariramo negde oko 130 kontejnera koji su postavljeni u gradu, građani ih vide i efekti toga su značajni. Znači, mi smo svedoci da građani odvajaju PET ambalažu u žičane kontejnere koji pristojno izgledaju. Mi te žičane kontejnere redovno praznimo, sakupljamo i već, da kažemo, od 18. avgusta kada smo počeli sa pražnjenjem tih žičanih kontejnera, negde smo balirali oko 3 tona PET ambalažu. Kada dostignemo do kraja godine, negde oko 7, 8, 10 tona tu PET ambalažu prodat ćemo na tržištu, dobiti određen benefit. Da kažem, taj benefit uložit ćemo ponovo u izgradnju i izradu novih žičanih kontejnera i na taj način naš je cilj da tokom do kraja 2021. godine bukvalno PET ambalaža ni jedna plastična flaša ne završi van žičanih kontejnera, ne završi u jarugu, ne završi u nišavu, ne završi u ulicu i mislim da mi možemo to da uradimo. Pokazalo se da kada ima sinergija regionalna deponija, komunalac, gradska uprava, postižu se rezultati. Pokazalo se kada ima sinergije između nas kao činioca, medija i građani, isto ima rezultati i mislim da tu veliku ulogu, pored nas koji smo obezbedjujemo tu infrastrukturu i radimo tu aktivnost, i mi, mediji i sami građani, da kažem, promovišemo tu aktivnost. Ja ne razumem da mi možemo da imamo loše rezultate nego što su sad svedoci. Ja sam stvarno zadovoljan i moji saradnici koji operativno rade na terenu su zadovoljni i već ja sam bio svedok da gledam ljude kako odlažu komunalni otpad u kontejner, a posebno odlažu, nije jedan slučaj, mnogo slučaja, i to mi daje uverenje i snagu da građani treba da imaju u nas poverenje i kad građani steknu poverenje da mi kao sistem kvalitetno to radimo, odgovorno radimo, onda nam veruju i na pravilan način odlažu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Važno. Dakle, čuli ste, naredni godine izgradnja kompostane uveliko se radi na tome, primarna i sekundarna selekcija otpada takođe jedan od ciljeva regionalne deponije Pirot, koja polako prerasta u regionalni centar za upravljanje otpadom. Do tada i dalje važi ona poruka koju su nam pre par meseci uputili iz ovog preduzeća, to je Reciklirajmo za Pirot. Studio.